Evo i sad započinjemo ovu kampanju. Od 15. oktobra u svim opštinama organizujemo tribine, skupove, razgovore sa ljudima. Dakle, bili raspisani izbori ili ne, onda se spremamo za lokalne izbore i nastavljamo kampanju za pokrajinske izbore. Moramo da uđemo u te izbore najspremniji, da kandidujemo najbolje moguće ljude. Ja mislim da je to polje gde mi možemo puno toga da damo i ponudimo. I verujem u uspeh, verujem u vas, ovo će biti do sada najuspešnija kampanja i verujem najbolji izborni rezultat koji je SDPS ostvario. Hvala vam veliko i živeo.